Poslednji dan dečije nedelje osnovna škola Heroja Radmila Šišković sprovodi kros na gradskom stadionu. Recite nam, koliko ima učesnika i kako se protiče? Pa, za nas je svaki dan dečije nedelje. Ovo je poslednji dan obeležavanja dečije nedelje i tradicionalno naša škola Radmila Šišković održava kros na stadionu i evo sad smo završili sa krosom od prvog do četvrtog razreda. Trčali su i devojčice i dečaci. Dečaci nekih do 200 metara, najviše četvrti razred. Prvi i drugi razred je trčao po travnatom terenu, dok su devojčice trčale malo manje. Od 12 časova počinjemo sa krosom učenika od petog do osmog razreda. Malo je hladnije vreme, ali ništa ne menja situaciju. Tamo fino mogu lepo da istrče. Obezbeđene su i nagrade neke? Jeste, kao i svake godine medalje. Idu i za jesenje i za prolećni kros. Šta vas čeka dalje od aktivnosti tokom školske godine? Po toku školske godine, što se tiče sportskih aktivnosti, mi svake godine imamo školski kalendar, tako da već u novembru mesecu kreće takmičenje u košarci, u decembru odbojka i tako do kraja školske godine. U svim disciplinama imamo sva takmičenja, mi se pripremamo i u svim takmičenjima učestvujemo. Nadam se da ćemo i ove godine ostvariti dobre rezultate i našu školu predstavljati na pravi način. Zovem se Jadna Mladenović i idem u školu Hrš. Ti si pobedio ovde u trci? Da. Jel treniraš ti nešto? Fudbal. Pa zato si tako brz? Da. Ajde Luka! Ajde Luka! Ne bude se! Nije spaviti! Ej!